Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas nije tako dobar povod o kom ću govoriti, odnosno odvratan je, a radi se o 75. godišnjici proboja Jasenovca, odnosno oslobođenja Jasenovca, kog su oslobodili jasenovački logoraši sami, znači od njih 1000 preživelo je 60. Sad, znači u ovoj priči naslonit ću se na ono što govori Radovan Damjanović, jer delim njegove stavove. Znači ono što hoću da kažem da ne mogu da znam, niti sam ja sad toliko čitao da bi sve znao, ali verujem da je tako bilo. Sad, o čemu se radi? Znači odmah se ograđujemo napred. Znači glavna stvar, ono što hoću da naglasim jeste da ja verujem da partizani nisu hteli da oslobode Jasenovac. Namerno nisu hteli su da pocrkaju svi. Znači onda drugo, ustaše ubijaju do kraja, znači do zadnjeg dana oni ubijaju i ne predaju to i tako dalje. Znači koliko su bili nenormalni ludi, oni su išli do kraja, znači nisu se povlačili, iako su znali da će da izginu, odnosno iako su znali da će kad tada pasti, jer su Rusi napredovali ka Berlinu. Ono što je glavno da se kaže jeste da mi nije jasna jedna stvar, evo šta govori upravo, to je zdrava logika, znači nema tu sad nekih dokaza i specijalno, ali evo, znači vi sad sami prosudite za sebe. Znači s jedne strane imaš, znači sad kad govorim, ovo je 26. april, znači ovo će izaći kasnije, ali 26. april je sada, a 9. maj je dan pobede, odnosno pad Berlina. Znači između ima 13 dana. I ti, znači, pada Berlin za 13 dana i ti još nisu oslobodio Jasenovac. Pa, teško. Znači, neke priče nisu mogli, nisu znali, nisu umeli, to su samo laži, oni nisu hteli. I to svima treba da bude jasno, a iz čega jasno proizilazi da su partizani šurovali sa ustašama. Direktno o tome je reč, nema druge. Mislim, to je jedno objašnjenje koje bi moglo da bude, je to. Iz tog razloga da su tokom rata šurovali sigurno, a posle na kraju, ajde što su se razišli i što su kao i njih procesuirali neke tamo jednike, to jeste. Ali da su ovi glavešini lepo imali vremena da pobegnu, Pavelić i ostala bulumenta, naravno uz blagoslov katoličke crkve koja sve vreme to omogućavala i direktno su njihovi ti popovi i njihove časne sestre ubijale, viš kako igra su časne sestre se zove, o Bože, ubijale srpsku decu i ostalo, i da eto dočekaju, znači da ih oni ne mogu osloboditi, ne žele ih osloboditi, nego da oni sami i da od njih 1000 živi 60. Eto dotle je došlo bilo da, znači to je bio taj moment i da je tako na kraju ispalo, ali eto, ono što hoću da naglasim, drago mi je sad, bez obzira na priču o Vučiću i sve ostalo, što ipak na televiziji se to emituje, što se priča o tome, što se vrši konferencija. Nije mi je drago što Jasenovac ne pripada nama, znači to ne treba da pripada Hrvatskoj, uopšte sve te ta stratišta srpska treba da pripadaju Srbiji, da se otrgne od Hrvatske i da se pripoje Srbiji, odnosno ne mogu da se pripoje Srbiji, bar Republici Srpskoj. Ono što je glavno, ili eksteritorijalno da budu, šta god, samo da ne budu u Hrvatskoj, jer će oni to da unište kao dokaz svojih zločina, ali nije to sad bitno. Poenta da se radi, kako da kažem, na sećanju, da se priča o tome, da se snimaju emisije, da se snimaju serije, kao ono Dnevnik Dijane Budisavljević koje su udbaši oteli, taj dnevnik na kraju nije mogla da sklopi, odnosno ta imena, i to do dan danas nije rasvetljeno, gde su ta imena i što sad, to je oteto i tako dalje, i zapretili su je sigurno da nije smela da priča do kraja života, niti ikad više to spominjala. Znači da su ta crpka deca otišla u neke porodice i da nikad nisu znali koje je njihovo pravo poreklo. Znači to su isto napravili, mislim ima tu dugačak je spisak, nemam ja nameru o tome sad da govorim, ali prosto samo hoću da kažem da bih ja voleo da postoji neka rezolucija, da naša Narodna skupština donese neku rezoluciju i da proglasi dan, neradan dan ili šta god, državni praznik, ne mora da bude neradan, bude samo državni praznik, da se kaže da za žrtve NDH, znači srpske žrtve u NDH,
kompletne, znači ne samo Jasenovac jer ih je puno. I onda sad se licitira oko cifara, to je sad, nikako to preterano mnogo i ne zanima. Znači 700.000, 800.000, licitira se to 700.000, 140.000 i tako dalje. Englezi to znaju, oni znaju koliko je bilo u glavu, što bi rekli, jer bez njih ne bi moglo ništa to da prođe, mislim, ne bi oni mogli to, sve su oni to znali kao i uvek, ali ono što hoću da naglasim jeste da je to su ogromne cifre i milion može da bude. Zašto? Pa ti ljudi su klani, bacani u Savu, gde je sa natpisom mesa za Beogradsku pijacu, gde su se tu skupljali ti leševi oko mostova tu u Beogradu i svašta nešto, i gde su jednostavno morali da ih miniraju da ne bi tu odneli te mostove, koliko je toga bilo i smrdelo i ceo grad, mislim, to ne može da se zamisli, to je užasni prizor, užasne scene, a s druge strane, kako god vidimo, kako god Srbija bila i okupirana i sve, opet je tu bilo koliko toliko, mislim, ne znam, možda će neko da kaže nije. Bilo je bolje, sigurno se više naroda spasilo nego što se spasilo u NDH. Tako da, eto, to je, ko se dočepao Srbije bolje je prošao nego da je ostao tamo. Ono što hoću da naglasim jeste da treba, eto, ta rezolucija, treba da se priča o tome, treba da se piše o tome, treba da se govori otvoreno o tome i da se ne skriva kao što je do sada, do prethodnih decenija bilo skrivano, niti se govorilo o tome, i eto, nadam se da će ići više u tom pravcu i jednostavno da se očuva to sećanje, da se jednostavno, da se u glave ljudi ureže to, prosto da jednostavno pamte to, da ne zaborave i da, eto, da prosto, eto, da se ne zaboravi, da se ne bi ponavljalo. Eto, to je to, jer istorija se ponavlja, pa baš zbog toga da se ne bi ponovilo. Eto. Pozdrav, pričamo sledećom prilikom i